Ne može ovako, moram da prestane. Ma sve je jako, sve je jako i lepo. Jako i lepo. Zašto ga nema? Moram da uradim nešto. Mora da dođe uskoro. Sad će on uskoro. Zar ne vidiš? Zar ne vidiš koliko sam divna? Zar ne vidiš koliko sam divna? Dobri moj dečko, nedostaje si mi. Ali znaš ti to dobro, ipak te dugo nije bilo. Toliko dugo, još ne smeš da ideš, ne smeš da mi odeš. Moraš da ostaneš kod svoje devojčice. Ne idi od svoje devojčice. Niko meni ne treba. Niko meni ne treba. Velika sam i jaka i lepa. Niko meni ne treba. Velika sam i jaka i lepa.